Gatajte u pasulj, a ja moram... Ja trebam da gatam sad, jel? Da. A kome? Pa meni, da. Evo ovdje sam izgatala da će večeras, večera za 5, za 3, da će opet dosta gladna. Strašno. Vidite, ovako ja sam ovdje izgatala da ću ja da pobedim. Maš, bre. Ja sam sigurna da ću ja da pobedim. Prikazalo mi se. Gde ti to piše? Daj da ja vidim. Pa evo ovdje. Gde? To što si ti čorava, to je već tvoj problem. Tu ili vamo? Tu. Tu? Ići ti, daj. Molim? Ništa nije. Ja sam jako razočarana sa ovim mojim gostima. Šokirana sam, pa mislim. Ne mogu da verujem. Šta ove dve kobile rade? Juh! Evo im ocena, nek me oceni da se nose u maminu. Evo vam ocene. I idite kući. Da vidim šta će sad da isfilozofiraju. A ja sam bila ubeđena. Lepo, sve spremljeno, čisto, doterano. A ne tako ko kod vas. Zbuniš, bre. Kod vas je sve bilo fuj. Na sve strane, prljavo, cudi gomila. To ne vredi biti ni čisto. Evo, ako možemo da krenemo, vas dve kokoške. Ajmo da sednemo. Ja bi da počnem sa ocenjivanjem, da što pre završimo ovo i da se proglasi pobednik. Ja ovako, iskreno sad da vam kažem, utisak večeri je bio ravan nuli. Ništa mi se nije svidalo posebno, što se tiče predjela, ni ne sjećam se šta je bilo. Zaboravila sam stvarno. Glavno jelo je bilo bljutavo, fuj. Što se tiče dezerta, isto jedino onaj, kako se zove, vila, taj deo što ste rekli, to je bilo, aj nešto, Bož pomozi, ovo sam morala da pljunem, Bože me sačuvaj, već 2 večeri pljujem vašu hranu, kako je odvratna. Pa ništa, opšti utisak, kažem vam, mi se uopšte ne dopade, ja vam ne mogu veću dati ocenu od 1. Evo sad da vam objasnim isto zašto vam dajem 1, možda bi vam dala 2 što se tiče hrane, ali ja gledam da vi dobijete najmanje poena da bi ja pobedila. Ko bila raspala? Šta da radim? A vi, gospodice? Pardon. Vidim, vi još uvijek jedete, uživate u mojoj hrani. Desert je bio fenomenalan. Ona, kako se da predjelo, mi je bilo fuj. Znači, neočišćenu šaljerepu sam dobila, kosa mi se ne ježila. Vidi se da se raspada. Ajde bre, čuti. Non se buni. Moja ocena za večeras je 4. Ja, pa na to ti si divna. Jeee, ja sam pobedila! Čekaj da 100 dinara. Ja sam pobedila! Čekaj, idem po ovu. Ja? Pa ja sam znala da ću ja da pobedim. Strašno. Ja sam znala, prosto ja sam oduševljena, mislim, ovo je Ja sam razočarana sa ovim mojim gošćima. Toliko su proste, da je to katastrofa. Mislim, ja više neću da učestvujem, ni da se družim s njima više nikada. S obzirom da mi je opala kosa i da me svrbi glava, ova rospije ovde. Izvinite, da se to vama raspala kosa? Je, bolante svoju. Da. Vi niste vratili 500 dinara? Nisam. Nema veze. Zaboravila sam. 7, 8, 9. Jao. Dobit će čitavi 100 dinara. Crkva da Bog da. Je, pobednica, šta ćemo sad? Ja moram da se naklonim i moram da vam kažem, ako možete mene da snimate, ove kučke nisu više bitane. Ja sam stvarno uzbuđena zbog ovoga i ja sam znala i očekivala da ću da pobedim. Za mene je ovo veliko iskustvo, ja ću početi da plačem od uzbuđenja. Jao, izvinite, molim vas. Hvala svima što su nas gledali. Zdravo! Ćao! Tore stavim, usti se gromno. Pa mi se vidimo i ja vas pozdravljam. Gubitnici, zdravo! Nadam se da vas neću više nikad vidjeti. Fuj!